I ća drugari, zapravo ća devojke, srećan 8. marc, dobrodošli u novi klip, mislim ne znam da ste gledali neki klip je pre, danas pričamo o tome kako zadovoljiti dečka, zato što posvećujem vama upravo ovaj dan, na mom kanalu koji je posvećen muškarcima, zove se Društvena dinamika, i u tom kanalu ćemo, pričamo puno korisnih stvari, lični razvoj, bla bla bla, danas pričamo na temu kako zadovoljiti dečka, namenjene devojkama, tako da devojke, interesantno da ste ovo najviše tražile od svih predloga koje su bili, devojke su ubedljivo najviše ovo, baš ovu temu gurale. Tako da ću iz mog muškog ugla podeliti sa vama neke cool i zanimljive stvarčice kako možete da zadovoljite vašeg dečka. Ok, pre svega, one stvari koje ja ovde kažem nisu, ne mora znači da su 100% tačne i da si uzmi sve sa rezervom, zato što smo svi mi drugačiji, kao što ste i vi žene, naravno, drugačije, svaka za sebe, sa svakom devojkom mora posebno se istražuje, sa svakom mora posebno da se uči, da se vidi šta i kako, i tako dalje, i tako dalje. Ja ću iz nekog mog ugla, pošto sam ja kažem, dugo u ovoj temi na muško-ženske psihologije, komunikacijonih veština, ličnog razvoja, drugo bio sam u muškoj školi, znači studirao sam, ja kažemo, fakultet da su sve uglavnom muškarci bili, I kao što rekao, dugo sam u celoj priči, tako da ću se iz tog ugla potruditi i kroz moje celo iskustvo da dam neke stvari koje vam mogu značiti i pomoći, ali moram da se odmah ogradim. U smislu, bit ću možda iskreniji, direktniji nego što, generalno, bit ću direktan i otvoren, znači, tako da se možda nekim devojkama ovo neće svideti, nekima će se baš svidjeti to što je tako direktno i otvoreno. Tako da, to je suštinski to, malo sam preterao sa introm, ajde da počnemo. Ok, šta muškarci iskreno, većina muškaraca želi kod žene? Želi iskreno da pored sebe ima devojku koja je s jedne strane nežna, naklonjena, ima osjećaj za muškarce, zna da ga sasluša, zna se ponaša ženstveno, zna suštinski da u muškarcu probodi osjećaj moći, da on ima neki osjećaj moći i uticaja na nju. Sad ne znači jeste i tu nemoćna, neka slabašna i tako dalje. Ne, baš naprotiv. Znači, budi inteligentna, budi nasmejana, volimo kad se žene smeju, volimo kada radite neke stvari sa usnama, nije samo smejanje. Znači, uživamo u nekih stvari, uživamo u toj nekoj ženstvenosti, u smislu da nekako muškarac ima osjećaj uloge pored tebe. Verujem da ti mnogo toga možeš sama i verujem da se osjećaš lepo u svemu tome. Jeste super i generalno i treba da bude tako, da budeš jaka, nezavisna, samostalna, moćna, šta god. Ali kad si sa muškarcem, prosto dozvoli mu da se otvori ta neka energija, ne da se stalno nešto svađaš na njim i slično, jer onda se kreiraju dve muške energije, a kad su dve muške energije, muškarci često odustaju od takve energije. Dobro, ovo sam malo sad ušao u neku drugu priču. E sad, ajde da krenemo recimo iskreno od tehničkih stvari. Ok, ajde krenemo od pušenja. Oralnog seksa, kako god, nevjetno. Ajde, mislim, nećemo da se pravimo finijalno. Budimo najiskreniji, najrealniji. One tri stvari koje često je, da kažemo, mogu da doprinesu, samo tri male stvari koje su česte, kažemo, nekako i greške i mogu dosta da doprinesu, kažemo, tome da muškarac mnogo bolje i mnogo jače stvrši dok mu ga pušiš. Ok, jedna od stvari koja je tu poprilično cool je što devojke treba da paze, da vode računa da izbegnu zube. E sad, zašto, u smislu, tačno se vidi da neke devojke znaju da nekako nameste usne da kažemo nekači zuba, neke baš i ne, pa samim tim ja lično ne volim, da kažem ti bol, ne volim da osetim zube dok za vreme toga, znači nekako taman užijem, opustim se i nekako kad ostim to same preseče, malo izbacim iz tog stanja transa, nije strašno ako nekad se desi, jebi ga slučajno, ali generalno treba maksimalno izbjegavati. Znači, ne znam, nađi neki način, možeš suštinski da nađeš neki način kako da najbolje izbjegneš zube, znači nije fora znači da ga zubima kačiš, nego je baš fora da ne bude sa zubima. Druga stvar koju kada devojke urade dosta doprinese je sad možeš slobodno da ga pljuneš, u smislu da puno pljuvačke, kažem sklizanje, baš onako da onako poplaviš što se tiče pljuvačke, zato što na taj način
neko ono mnogo podmazanije i mnogo lepše osjećaj. Umjesto toga može ta varijanta, može varijanta lubrikant. Sada je nekim devojkama kao glupo, znaš, ono kao pljuvačka tamo vamo, zato što deluje nekako ono, nekim ima to trip. Zapravo je, ja vjerujem da je većini muškaraca to apsolutno ok. I onda vole generalno pljuvačku, znači da bude tu oko kurca, jer nekako je ono, podmazanije i mnogo lepši doživlje, mnogo lepši ovaj, užitak, samim tim je može nekako da kažem lepše klizi, samim tim se lepše osjeća. Treća stvar je da pored toga što se nešto dešava, ajde da kažemo tu, ako ona devojka recimo koja pored toga što to radi, nekako je jako važno da onako jako puno uživa u tome, znači da se zaista uživi, da nekako muškarac nekako ima osjećaj da bi se ugušilo njemu koliko ga želi, da bukvalno u fazonu je energije, najbolje pušačice su one devojke koje imaju energiju, jebote, bukvalno živim za tvoj kurat, živim da ga popušim, bukvalno taj neki vibe, ona devojka koja šalje, to su iskreno najbolje pušačice. I ako ja iskreno želim da vidim koja devojka će zaista biti dobro u tome, ovo sad malo savjet za muškarce, često devojke koje imaju generalno jako dobro osjećaj da drugi daju sebe više za druge nego za same sebe, one često su jako dobre u oralnom seksu, u pušenju ili kako god. Znači, suštinski je to otprilike jedna od stvari. Također, recimo, kada si dole, ja lično volim kada devojka, pored toga što radiš s usnama, da se tamo nešto dešava i sa drugom rukom. Recimo, jedna ruka može da diruje jaja, da mazi negde po telu i slično. Također, je strava, recimo, kada devojka gleda muškarca u oči, recimo, dok radite neke stvari i slično. E sad, ono što može biti cool stvar, ako već je, kažemo, energija nije ono divlja ono, od samog početka, nego ovako mirnije energija i prosto onako ko ide laganije i uživate, može biti super moment da, kao što i generalno većini devojaka prije neka predigra se malo uvedete, i muškarcima je to uglavnom poprilično cool kada ide, recimo, onako, ok, ljubiš ga svuda okolo i tako dalje, i nekako, da kažemo teasing, u smislu, znači da ga, pomalo ga, ono, dražiš, da tako kažem, i postepeno krećeš od laganih stvari, pa polako ka sve jačim i jačim, pa polako ka sve onim u kojima on se više prija i kojima se on se više pali. I umjesto recimo da onu glavnu stvar uradiš odmah, a jače će svršiti ako postepeno i polako dolazi toga. Recimo tu si sve negdje blizu, pa ližiš možda malo jaja, pa polako ga onako uzmeš u usta, pa onda kreneš polako, pa polako sve brže, pa onda polako pojačaš tisak, ovo ono. I na taj način se gomila ta nekako energija, i onda kada pukne, realno će biti mnogo jači. Sad, mnogo je generalno bolje doživljaj ukoliko devojka nije gadljiva sa spermom i želi da ono s tim nema problem, i prosto ono nekako, pogotovo ako je u fazonu da je gladna, da jedva čeka, razumiješ, da ako to čak nekad i šapuće, razumiješ, čak nekad kaže onako devojka u fazonu da jedva čeka dozi tvoju spermu, da žele ti sisa i tako, neke stvari koje su poprilično moćni i okej. Znači, poenta je da nekako zaista se maksimalno uživiš to, da maksimalno uživaš, da izbaciš ono misli iz glave nekako, nego da zaista bude tvoja energija tako u fazonu pojela bi ga. Znači, bukvalno radili bi sve što treba, tvoja se nekako maksimalno prepušta, maksimalno tvoja za tebe. Bukvalno ta energija nekako ja mislim da dobrom delu muškarac najviše prije. Sad, mislim, ja pričam generalno ono, iz svog nekog ugla, naravno imaš ljudi koji se lože da budu robovi itd. To je već potpuno druga priča. Ja samo kažem ono što je, kažem ti, moje, što ja smatram da za sebe lično. Sad na tebi da testiraš, da razmisliš tome, da porazgovaraš sa drugarima, sa drugaricama, sa kim god možeš na tu temu. E sad, šta generalno možeš da uradiš što se tiče generalno drugih stvari, kako možeš da... Momci generalno su svi drugačiji, svi su različiti. Poenta je da ga navedeš da on dosta kažemo, razgovara, u smislu da se on osjeća 1000000% kao on pored tebe, da može da podijeli svoje najkrupnije želje, najkrupnije fantazije, i na neki način ti treba da budeš iskreno. Tvoj karakter nekako treba da bude takav da znaš da budeš, ono, kažem ti, bukvalno prava mala nežna devojčica i najveća kurvetina u krevetu.
Mislim da ta kombinacija je mnogo moćnija i mnogo seksi. A i vibe ovako generalno van kreveta ti je u fazonu, znači ok, vibe-ujem, flertujem, sve to ok, neću lako da spavam, u smislu kad kažem lako, neću spavam sa svakim, ali onaj koga izaberem, znači da spavam sa njim, uništit ću ga u krevetu. Bukvalno to je neka energija koju, ako devojka ima, ako devojka šalje, poprilično će, kažem, onako se ponaša seksualno, da ima naravno i neke druge životne stvari i slično, će poprilično, kažemo, da bude, ima taj neki seksualni vibe. Što se tiče samog seksa, kažem ti, svi smo tu drugačiji, svi smo tu na svoj način, jel te, ali generalno, sad kažem, svi smo drugačiji. Sad, ona fora kada je ovega gore, recimo, ona poza gore, ja generalno, imam devaka koje recimo rade ovako, nabijaju se ovako gore dole, ovaj fazon, a ima devaka koje se trljaju. Većina devojaka voli da se trlja zato što normalno ima klitoris, može tako lakše da protrlja i tako dalje i tako dalje. Generalno većina devojaka više voli na taj način da radi kada su gore, a ono što ja mislim da većini momaka prija, zavisi, kažem ti, opet od osobe, kada generalno devojka je se nabija onako gore dole. Šta je fora, znači, stalno potrudi se recimo da mu šapućeš nešto perverzno, potrudi se da uradiš nešto neočekivano, potrudi se da budeš drugačija u smislu da, ne znam, možda jedan dan, na jedan način, drugi dan probaš nešto drugo, ne znam, može biti neka drugačija garderoba, nešto neočekivano, prosto nekako da u fazonu budeš inspiracija za seks. On kad pomisle tebe, njegova asocijacija mora bude strast, ne mora bude želja da ti pokida. E sad, ako u tebi vidi neku dozu frustracije, neke doze psihičkih, da kažemo, ograničenja, može ovo, ne može ovo, može ovo, ne može ovo, i tako te neke, da kažemo, ograničenja i te stvari, poprilično će se, kažem ti, može da se ugasi u tom nekom smislu. Ako on tebi nešto radi, ono što bi ga jako naravno boostovalo bi ga da čuje tvoj glas. Znači, slobodno pusti taj glas, nemoj da ćutiš, znači, pusti taj glas, znači, nek se trese, neka komšije čuje, neka vrišti onako i sve snage, zgrabi ga, prebi ga, šapni mu šta ti prija. Ako nešto radi dobro, recimo to, nastavi tako, baš tako im prija. Znači, da znaš šta radi dobro. I pusti stvarno taj glas, znači nemoj da se štediš, isto nekako želi on da vidi tvoju strast, želi da vidi tvoju energiju, želi da vidi kako se ćeš ti u tom trenutku poneti, želi da vidi nekako koliko se osjeća, kažemo, moćno zbog tebe, koliko on ima tu neku moć, i jednostavno dozvoli da budeš, kažemo, da budeš što ekspresivnije možeš, jer će tebi zaista jako prijeti, ne u smislu fake, da fejkuješ, nego ono što već jeste, samo ga malo ga naglasiš, što inače bi svakako ga pustila glas, malo ga samo pusti i naglasi ga ako treba. Slobodno ima inicijativu, znači ako ti se dopadne dečko ili ne znam ja šta, slobodno ga uhvati, slobodno ga povuci za sobom na neki način, kapiraš, nije blam da ti nešto prvo uradiš, nije blam da ti nešto prvo pokušaš, nije uopšte loše u tome, nekako baš muškarcima će se to često i dopasti zato što vide da imaš inicijativu, znači nekako da osjeća se poželjno, razumeš, i tako te stvari. Stalno kažemo, komunicirajte u smislu šta ti se, uglavnom pričajte u fazonu šta ti se najviše dopalo, recimo koji deo ti se uvek najviše dopalo u svemu tome, šta bi možda ti žela da ta, šta ti prijelo više, šta manje, i obrnute stvari. I one stvari koje su ti, ja kažemo, generalno možda manje prijele, recimo kasnije, u smislu da ti je smetalo možda nekom tom trenutku, ili šta ako bi možda samo, je već ok, ali ako bi uradio još malo nešto da bude još bolje, da bi vam bilo još bolje. Jer toliko smo svi unikatni da zaista moramo stalno da učimo i da se stalno usavršamo. Moraš ti biti oslobođena predrasuda, moraš ti imaš samopouzdanje, znači kako god je tvoje telo, znači ok, ima, ako si krupnija, ima puno muškaraca koje se pali, znači baš na krupnije žene, znači koji baš vole krupnije žene i gledaju top, vrhunski muškarci, i baš se lože da imaju pored sebe krupniju ženu, a ne voli recimo devojku koja je onako fit u teretani, ne znam nija šta, znači
Tako da, kako god je tvoje telo, veruj mi, znači, dopašiš se nekom i u momentu kad se već dešava seks, znači, niko ne razmišlja to u tom trenutku, znači, prosto je tu do energije, uneseš se, uživiš se i to je to. Jednostavno, najvažnije ti je samopouzdanje kako se ti osjećaš sa samom sobom u tim nekim trenucima, sa svojim telom, sa svojim osjećajem sebe i slično. Ima tu sad još gomila stvari koje nisam iskreno pravio tezice, prosto mi onako random i nasumično padaju na pamet. Takođe, možeš u svakom trenutku da kažemo, da iniciraš seks na nekim tako nepredviđenim mestima, da šapneš nešto. Da zajedno vidite pornić neki koji, da gledate zajedno porniće, u smislu da ti kaže, ti pokaže šta ga loži, zbog čega ga loži. Znači, poenta je da nekako istražuješ sebe konstantno, znači da stalno istražuješ u sebe sa momcima, da vidiš šta tebe pali lično, preporučujem ti iskreno da pročitaš knjigu, zove se Moj tajni vrt. To je knjiga koja govori o nekim ženskim, najdubljim, najskrivenijim ženskim seksualnim fantazijama, ovo mogu da pročitaju muškarci i žene, i to je knjiga koja će ti pomoći da zaista upoznaš sebe, možda neke skrivene stvari koje si u sebi mislila su bolesne, da nisu okej, i tako te neke stvari, neko ćeš u tome se dosta pronaći i možda se oslobodiš. Ima također knjiga, ne znam, Orgazam s velikim O, isto unisex knjiga, gde se dosta priča, kažem, seksualnosti i ti nekih stvarima, baš ono, tehnikama, bla, bla, bla. I jednostavno je poenta da stvarno se oslobodiš, zaista uživaš, zaista budeš svoja, da nađeš način. I nekako u nekom momentu, recimo, prosto budi taj perverzni karakter, da u svemu vidiš nešto seksualno svojim dečkom. Šetaš svojim dečkom, recimo vidiš nekog klupu, pa ono, povučaš ga u fazonu na neki način i šapneš mu, recimo, kako bi volao da te jebe tu posred klupe, ovako, onako. Znači, ubaci malo i taj prljav rečnik, slobodno, znači, budeš sve fina i tako dalje. I onda nekako, kad on, čak i ako nemaš iskustva, ako muškarac ima osjećaj uticaja na tebe, da si neki način uticao mnogo moćno na njega, da se on osjeća moćno pored tebe, da si ti sva onako maksimalno prepušten prema, da ti bukvalno, da ga tvoja neka energija onako usisava onako u sebe, a on onako bude moćan pored tebe, to ti je, veruj mi, možda jedna od najvažnijih stvari. Znači, veruj mi, pre bi imao seks i više uživam u seksu sa devojkom koji ima takvu energiju, nego sa nekom devojkom koji ima jako puno iskustva, a da prosto nema tu neku, kažemo, onu ženstvenu, perverznu energiju, ne znam kako to da objasnim. Eto, mislim, da sad je dovoljno. Tako da, nas je ti bilo korisno i ono, mislim, ako želiš da vežbaš ove stvari, slobodno se javi, Miloš Koprivica na fejsu. Šalim se, do duše ne šalim se, tako da slobodno se javi. Ja prodiskutujemo i tako dalje. I nadam se da, mislim, možda neke ove stvari znala, možda su početnički i tako dalje, ali eto, prosto mi je ono što mi trenutno u glavi tu da podelim sa tobom. I srećan nas Mart, Dan žena, srećan smo, zadovoljni smo, radosni. I budi seksi, znači rođena si budeš seksi, nema ti ko ograničava tvoju seksualnost, flertuj, uživaj, zezaj se, budi slobodna žena na pravi način, nauči da se nosiš od društvenim pritiskom, od osuđivanja, šta će drugi ljudi misle, šta će ovi, šta će oni, zaista uživaj u sebi, saznaj pre svega ko si ti i razvali. Budi ujedno žena zmaj, ujedno vrhunska jebačica. To je to. Hvala što si gledao ovaj klip, gledali, ne znam kada si muško-žensko, pa se onda vidimo u nekom narednom klipu za žene sledeće godine. A momci, ono, subscribe, like, share, pa bit će još cool korisnih tema, temu ličnog razvoja, komunikacijnih veština i muško-ženskih odnosa. Vidimo se sve, ljubimo sve. Ćao!